Možemo li okolo da vidimo šta je? A ovo su dobri ljudi koji pomažu. Da, to mi je brat rođeni. Da. Ovo mi isto, brat i kolega. Dobar dan. Ovo mi je tao. Svaka čast. Ovo mi je. Zdravo. Evo oni znaju da rade to. On profesionalac, radi 50 godina taj posao. A baka? Pa ona tu, evo, solja, makinica. Sve, solja, jedno drugo, radimo, mora sve da se radi. Kako ide to? A izvorci imali da se javljaju da pomogu? Pa nema, nije niko dolazio iz mesne zajednice ili to niko. Niko? Nije se obratio do sad, možda bude, ne kažem, da neki ljudi, ali možda dođe neko da... Ovo je gore sve. Pa da, tu je izašao plamen na tom delu krova i tu je završio posao. Znači, to mu je zadnje bilo što je moglo da se gore. Ajmo pozadnje. Tu se vidi ovo gore, to je na to izađe i zagore sve što je moglo da se gore. Sve ovo izgorelo. Da. A ovo ovde? Da, ovo je već 90% da ne gredi to deca iz terase tu na ovu ogradu to da uđeš i od ozgo se baca i odmah traktorom teraju ni sa uđu. Isto da očistimo da možda se krene da se radi. Ovo je sve od krova gore? Da, gore što je bilo. Pa bilo je to, je bilo je ovih kompjutera, te gluposti vremenom što se to, to nije malo 30 godina se sve to sakupljalo. Tako da ima bilo i delova od automobila. Ovo. Da, to je bilo u tu sobu gde je sagorela, pa je... A to je? To je bilo na krovu gore, na talasu. Znači, ceo ovaj krov? Da, kompleto tu da je, ono se vidi tu i zaslova i onda tu živu ogradu uhvati i ode dole, pa su onda ljudi se trudili da... da... čisto da nas kreni i dalje. Ovo je bolje i sve sada se gore. A tu je živu ogradu uhvatio? Da, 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 da. Pa. Tu krenuo od ozgo i onda tu je tu izolaciju, to što je bio stiropor i to je to je se gore. A izolacija, da. Da. Ovo ste vi zidali? Jeste. Kad ste zidali? Pa, zgrade 90. 5.6. krenulo, pa negde oko 2000. je stavljen krov i to, jer sve je to ono kako stižu pare. Tako. Ovo je vaša ovde? Da. I onda na kraju tu nešto malo od one rade sa ćilim, pa su onda uradele da uradimo kupatilo, pislera i to stvari da možda sušali. Ova burac, šta je to? Ima ova peć izgora. Na krovu, pa je onda... Ta sve što je bilo na krovu, sve izgora. Da, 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 mat, se on se stopio, stalo samo na Ruje, da vas pitam, je li neko došao, pitao sam za izvorce, ali ovako iz grada? Niko. Od medija? Niko, niko, vi ste prvi koji nas posećujete. Bio sam do opštine, probao sam nešto čisto da se informišem, da li imam pravo na neku pomoć, nešto čisto reda radi, da, da krene malo da zatvorimo krov, da ne pada kiši to. Međutim, oni mi rekao se što nisam sigurao, što ovo, ono i prosto... Mislim. A kod koga ste bili? Ja mislim da koliko sam razumeo da se vlada zove. Mislim, u tom centru pre iza što imaju one kancelarije. Vlada? Vlada, tako stariji čovek, mršavi, visok. A niste tražili prijem gore? Pa jesam, ja sam pitao, rekao mogu li nekako do predsjednika ili koje za te varedne situacije da mu upute, jer ja mislim to prvi put mi se ovo dešava da bi znao gde da idem i sad. On mi samo to reče, održa mi neka predavanja kako on ima osigurano ovo, osigurano ono, rekao, molim te, rekao, kažem, ja sam došao da te pitam, imam li pravo da tražim ili nema. Ako nemam, da idem dalje jer imam posla, treba da radim da budu sam. A jeste još otvarali neka vrata? Pa nisam dalje, to visko što je nam pomogli malo sa ovim prilogom i tu ima neke uplatice, stižu pomalo. Jesu stigle neke uplatice? Da, ima malo nešto je stiglo. Nisu velike, Bog nas dali, eto, neko rupe će da zakljupe. Jel znate imena tih ljudi koji su uplaćivali? Nisam, jer to je žiro račun i samo mi stigne da, je, da su legla sredstva, ali nema. Ovo, ne mogu isto to da kažem, ovaj Pejčić, dole je ova
zanatska radnja koji rade sa limarijom. On mi je dao lajsne gratis. Ove veter lajsne što se stavljaju. Svi koji vam pomognu, mi recite ili mi javljajte da se zahvaljujemo ljudima. On mi je juče, ja se sa njim znam godinama i samo se to je čuo da mi treba i to samo je rekao ništa, to ide gratis, kaže samo koliko metara treba i odmah dobije se. A šta vam treba sa stovarišta da pitam Zorana? Pa sad će dalje da nam treba ova izolacija, moram nju da vidim da taj stiropor da uzmem, da se to... Cigle imate dovoljno? Da, to gore za krov je sve okej, to smo već, znači, uzeli kod ovih ljudi i onda kad... Aha, ova strana krova nije? Ona je izgorela bila sve, znači komplet sve krova. A ovo je... Samo je ploča bila, znači više. A ovo je krov... Ove crepovi ste stavljali nove sa? Da, to je juče stavljeno. Odakle, vidim da su stari. E pa to mi je taj moj šef u Magmontu gde radim, Ilija, on je skoro menjao na kući. Aha. Ja pitam, zamolio, on kaže, dobro, dođi, kaže, završavaj posao, uzmi ih i stavi, kaže, da ih ne bacam, kaže, ili da se ne polome. Pa. A neko još, vi radite u Marmiru? Magmont. A u Magmontu? Da, Miki Anđelković. Znam Miki, da. Pokojno. I onda Ilija, on mi je šef. Jel on to dao ovako? Da, on je rekao, kaže, uzmi, kaže, jer kaže, nešto je planirao negde da radi, ali odustao od tog plana i onda kaže... Svaka čast. Znači, to ste od njega? Da, to ste radili, zato i stavljamo tu. Ovaj dimnjak i on izgorao. To će kasnije da vidimo sa bratom da se uzme to pa da se odradi. A da najpre ovo da rešimo da... Da, pokrijete. Pa da, jer ono kad je bila ona velika kiša sutra dan posle požara, to je unutra bilo, znači, toliko vode i to, to je čudo. Supruga gde beše radi? Ona je kod Dragana Kostića. Je li on čovek nešto? I on je obećao nešto, reče kad sve to bude i kad se konačni račun napravi, pa kaže neka sredstva ćemo i mi da platimo tog računa, kaže. Ali još uvijek nismo to računali, jer sad samo uzimamo materijala, kasnije ćemo da... A gde uzimate? Ovaj lager... A da, rekli ste u lager. Dole stovarište. Da. Ljudi su izašli u susret, kaže, kad je takva nevolja uzimaj, pa kad dođeš do para, tako ćemo, kaže, polako da... Tako da mogu da im se zapravo od srca, što kažu im. Ipak su mi mnogo učinili da mi dadnu voda, ne propadnu i zidovi i sve ostalo. Znači sve što vam treba od njega uzimati? Da, tako su nam rekli ljudi, dođite sve što treba, znači bilo crepilo. Pa ćete polako da im plaćate? Pa da, kasnije kako ležu sredstvo i šta već. Mada iz firme su mi isto ponudili, isto su to rekli, plus ovo što mi je šef dao ovaj crep, reći mi ćemo malo nešto kaže od tog računa da vam neka sredstva da uplatimo. A vidim ovi prozori, staklo polomljena prozori. Da, izgorelo onaj stok, krilo sve to, da. Jednostavno izbačeno. Nema. A će novi prozori biti potrebni? Pa moramo da vidimo da nešto, ima doduše ljudi nude, ali nisu te veličine, nešto malo više gabarit, treba da. Mnogo zid da se lomi. A dole pod, to se? To mora da se menja. Sve. Laminat sve, to se diglo i izgorelo. Ali o tom potom i najpre nam je ovo bitno da to rešimo. Da stavite pod krov. Da, jer je onoga opet kisu najavljuju te stvari da ne upropasti bar sve do kraja, da ima bar neki... Jer supruga radi ili sve dali slobodno? Slobodno sad, ako ovo malo saniramo. Da, a vama? I meni isto. Izašli su susedi. Svaka čast. Se krovu radi, pa onda ćemo da se vraćamo na posao.